Kao što smo najavili, profesor dr. Zoran Veličković, načelnik Centra za kontrolu i prevenciju bolesti Instituta za javno zdravlje Niš, naš gost. Dobro jutro, profesore, dobrodošli. Bolje vas našao. Malo po malo pa na temu vakcinacije, malo po malo pa na temu malih boginja. Situacija, sudeći po ovoj poslednjoj vesti, se ne smiruje ili se smiruje? Kakva je situacija? Još četvoro dece sa malim boginjama na Niškoj klinici. Kakvi su podaci kojima vi raspolažete? Da li možemo da se malo ohrabrimo? Da li se nešto menja na bolje? Nažalost, menja se, ali da se brojka povećava oni koji su sumnjivi na male boginje. Sa jučerašnjim danom stigli smo do brojke 242. To ne znači da su oni oboleli, nego se sumnja da su oboleli od malih boginja i jutro smo odneli 40 i nešto krvi, odnosno odveženo je na Torlak da se potvrdi jesu li male boginje ili ne. Poslednja cifra, znači od 30. decembra, to je da je 102 obolelo, odnosno da su potvrđeno da imaju male boginje. Više od 100 malih pacijenata. Pa nisu, nažalost, nisu samo mali pacijenti. Sve je veći broj i učešće starijih. Tako da od 102 njih, 48 je uzrasta više od 30 godina. Šta to znači, profesore? Pa to znači da ono što smo upozoravali, da nije postignut kolektivni imunitet, da nije dovoljan broj dece vakcinisan, da ima osetljivih, tako da oni koji oboljevaju mogu da ugroze i oni koji nisu vakcinisani, ali ovi stariji koji su vakcinisani samo jednom dozom vakcine, a poznato je da vakcina ograničenog trajanja je da štiti negde 7 do 10 godina, da su i ti stari, odnosno matoriji, ugroženi. I, nažalost, ja ću vam reći ovako, taj dijapazon. Najmlađi bolesnik je star 4 meseca, a najstarija bolesnica je rođena 1958. Znači, 59 godina, 60 godina. 60 godina. Pa kako se to desilo u 60 godina? Oba vakcinisana nekad ili ne? Ne, jer ona u to vreme vakcina, zapravo sa vakcinacijom se krenula 1971. godine i ona nije pripadala tom uzrastu kao što svako ko je stari od 60 i ko je rođen pre 1965. godine, nije vakcinisan. I u to vreme vakcinacija se radila samo jednom dozom vakcine. Kasnije, tek 1993. se krenulo sa revakcinacijom, jer se ustanovilo, ispitivanja su pokazala da je taj vakcinalni imunitet ograničenog trajanja i da se uvodi revakcinacija. I revakcinacija se radila najpre u 12. godini života, a od 2006. godine se radi pred polazak u školu, u 7. godini života. Znači, osobe koje su primile dve doze vakcine su negde u 99% zaštićene. Znači, toliki je taj uspeh. To mi znači 60 godina. Ili imate informaciju možda kako se ona zarazila malim boginjom? Ne, to, znate šta, sve je to nama krenulo, sve je to nama krenulo kad je Niš u pitanju sa dečje interne klinike, jer je bio jedan pacijent iz Gračanice koji je sa jednom drugom kliničkom slikom primili. Ušte kažete, od jednog pacijenta je sve krenulo? Jeste, i onda je sve to krenulo. I onda, znate kako, to je poznato za respiratorne infekcije da se šire po tipu koncentričnih krugova. Da. Ali, kad su, znate, pošto u to vreme je besnila epidemija na Kosovu, ne samo u srpskom delu Kosova i Metohije, razumete, nego i na celom području Kosova i Metohije, a komunikacije postoje, razumete, da li je to studenti koji studiraju u Prištini, kao što imamo slučajeve iz Bujanovca, ili su oni slučajevi iz Kraljeva, gde Kraljevo komunicira, razumete, sa severom Kosova i Metohije i tako dalje, tako da se uspostavljaju ti kontakti. Virus je izuzetno kontagiozan i to se ono kaže da svako onaj koji je osetljiv garantovano će oboleti. A ko je to osetljiv? Dete od 4 meseca starosti jeste osetljivo. Pa znate šta, sad... Ne znam kako se to dete zarazilo. Sad malo da pređemo, to je ipak domen nauke i tako dalje. U principu, ako je majka ima antitela protiv malih boginja, da li je majka prebolela ili je vakcinisana od ove bolesti, postoji taj takozvani prirodni pasivni imunitet, da antitela iz majčinog krvotoka preko placente ulaze u krvotok deteta.
I negde taj imunitet, taj prirodni pasivni imunitet traje negde 3 do 9 meseci. Mi to kažemo prosječno 6 meseci. Možda je majka imala loš imunitet, možda nije ni majka bila vakcinisana ili je nije imala antitela, tako da se dete rodilo osetilo. Nažalost, taj uzrast ne podleže vakcinaciji, jer kalendar vakcinacije kaže da se počinje tek u drugoj godini života, odnosno, znači, dete to juče bio rođendan, već danas može da se vakciniše. Polako sazreva mišljenje i ubeđenje u ovom delu Srbije, ne znam kako je u ostatku, da je neophodna vakcinacija i sve češće se postavlja pitanje do kada odlagati vakcinaciju i u kojim zdravstvenim uslovima, koje su to komplikacije zbog kojih bi trebalo odložiti vakcinaciju deteta? Tu je struka jasna. Tu je struka jasna, pošto ova vakcina u sebi sadrže žive viruse. E, možemo samo trenutak. Ja sam, profesore, ako možemo to da vidimo, kaže, šta se nalazi u MR vakcini? Najnovi broj Politikinog zabavnika, čitam ostala navika, profesore, od ranih vremena. I zanimljiva slika, i baš bi mogli da ilustrujemo, kaže, voda 464 miligrama, odnosno 93,47% vode. Je li tako, profesore? Zatim, kaže, čestice živih virusa oko 0,003 miligrama, najmanji sastojak vakcine su oslabljeni virusi malih boginja, zauški i rubeola. Zatim, hidrolizovani želatin, 15 miligrama, 3%, stabilizator koji štiti viruse od promjena temperature tokom pripreme i skladištenja vakcine. Zatim, natrijum fosfat, 0,3 miligrama, odnosno 0,06%. Ovo jedinjenje održava kiselost vakcine na nivou potrebnom virusima da bi preživeli. Rekombinovani albumin, 0,3%, također stabilizator proizveden od bakterija, genetski izmenjenih tako da mogu da prave ljudske belančevine. Zatim, sorbitol, 0,3%, 15 miligrama, također stabilizator, kaže se, najčešće se koristi kao veštački zaslađivač, a u ovoj vakcini ima ulogu još jednog stabilizatora i saharoza 0,4 miligrama, još jedan stabilizator. Definitivno, dva podatka sa ovog spiska su onako, mene iznenadila, procenat vode 94% i svega 0,003 oslabljenih virusa. To je znači MMR vakcina. Tačno ovo što su napisali? Otprilike. Sad, kad je količina virusa u pitanju, ona se ne izražava težinski, nego je tu bitan broj čestica virusa koje treba da ta vakcina sadrži. Znači, čitava ta priča oko... Vratit ćemo se kasnije kod koga je kontraindikovano, ali da ispričamo nešto i oko vakcine. O tome da vakcina živa koja se u vakcini nalazi, utiče tako, negativno. Prvo, nikada vakcina protiv malih boginja nije sadržala živu. Razumete? Tako da je to jedan pogrešan argument sa kojima nastupaju antivakcinalisti i da pričaju da je živa donela, odnosno doprinela pojavi autizma. Onda se priča o nekim drugim stvarima i tako dalje, što zaista je bez ikakve argumentacije. Znači, kontraindikacije kad su žive virusne vakcine u pitanju su jasne. Znači, to su stanja oslabljenog imuniteta. Jer, pazite, bilo bi dobro kad bi se sva deca rađala da je sve ok, da su zdrava i tako dalje. Međutim, ispitivanjem u toku života se dolazi do toga, do saznanja je li dete ima oslabljen imunitet ili ne i tako dalje. To i roditelji sami osjećaju, da li su deta bolešljiva, da li se češće javljaju infekcije ove ili one vrste i tako dalje i tako dalje. Naravno, trudnoća, pošto su u pitanju deca, o tome ne možemo da pričamo. I neka stanja koje dolaze do smanjenog imuniteta, da li su u pitanju maligna oboljenja, oboljenja hematopoetskog, odnosno krvi i tako dalje. Znači, mi to kažemo jednom imenom imunokompromitovana deca. To su te specifične kontraindikacije kod živih vakcina. Akutne bolesti živih virusnih.
akutne bolesti, febrilno stanje, i mi to kažemo febrilnost preko 38, razumete? I alergija na neku od komponenti. Upravo ovo što ste rekli, ovaj sastav koji sadrži ova vakcina, znači roditelj, odnosno mora da bude upozoren i da ga lekar pita da li je vaše dete alergično na nešto od ovoga, razumete? I gde najveću zabunu pravi to, jer se ova vakcina više ne sprema na pilećem embrionu. Znači, ta alergija na jaja i više ne postoji. I to je upravo nešto što pokušavaju i lekari zbog svog neznanja, neću da kažem straha, da opravdavaju da se deca ne vakcinišu. I najveći broj dece koje se ne vakcinišu upravo je alergija, takozvana alergija na jaja. To više nije kontraindikacije, jer se više ne sprema vakcina na taj način na pilećem embrionu, odnosno fibroblastu itd. itd. I nažalost, imate tu, sad da se vratimo na ovo, negde oko 5% naše procene idu da 5% dece uopšte nije uključeno u zdravstveni sistem. Kako je to moguće? Pa moguće. Moguće, imate i raseljene, a oni koji su migracije i tako dalje i tako dalje. To nije mala brojka. Zatim, ako imate da zakon dozvoljava, odnosno struka kaže da se do 5% ne vakcinišu, jer struka kaže najmanje 95% od onoga što mi imamo u evidenciji treba da bude zaštićeno. Pa onda, nijedna vakcina ne stvara antitela. Kad je primite, to nije sigurno da ćete vi stvoriti antitela. I kod ove vakcine ide isto negde oko 5%. Razumete? Da se ne stvara. Mi to zovemo negativne reaktori. Postoje takozvani negativni reaktori. I onda možete misliti koji je procenat onih u populaciji iz te generacije koje nisu, nema ih u sistemu, nisu stvorili antitela. Čitali 10%, vrlo ozbiljni 10%. I to je, razumete, jedna dobra brojka. Ako imate situaciju, a Niš je poznat po tome, jer već godinama nas citiraju po tome negativno, kad kažem Niš, stvarno mislim da u Nišu je ranije bila imunizacija, naročito protiv malih boginja, izuzetno loša, jer ti procenti su se kretali između 50 i 60%. O tome se nije dosta pričalo. Pa, znate šta, mi jesmo pričali na stručnim sastancima, su o tome pričali. Mediji nisu o tome, dok nije krenulo sa bolestima. I onda su počele da se vraćaju, ali ne samo MMR. Mi smo doživjeli jednu situaciju da se gubi polako poverenje u ostale vakcine. Nije to samo u Nišu situacija, nego počinje pad imuniteta, pad obuhvata dece i ostalim delovima Srbije. Nastavit ćemo, profesore. Ako ste saglasni, čujemo pitanje. Uživo. Halo, izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Izvolite. Hoću da pitam profesora, rođena sam 57. Interesuje me kako da saznam da sam primila tu vakcinu. Do 71. godine MMR vakcina nije bila obavezna, pretpostavljam da je to razlog. Samo ste to hteli da pitate? Pa daj da vidim da li ima revakcinacija i to. Evo, ajde da čujemo. Znate šta, samo se... Da, ja sam rekao da je počelo 71. godine vakcinacija u Jugoslaviji, znači samim tim i u Srbiji, i te godine su vakcinisane 5 generacija je vakcinisano. Znači, oni koji su rođeni ne samo 70. nego 69. 68. 67. i 66. godine. I to se tako i nastavilo se do dana današnjeg. Revakcinacija se krenula protiv ove bolesti 93. godine. Kalendar vakcinacije predviđa da se vakcinacija protiv malih boginja, zaušaka i crvenke, odnosno rubeole, vrši do 14. godine života. Ali zašto kažemo do 14. To je da bismo ispunili taj plan. Ali godine nisu ograničenje. Znači, mogu i stariji uzrast može da se vakciniše. Ali u ovom trenutku je mišljenja i stav struke da su nam deca u prioritetu. Razumete? Neko ko ima 60 godina, gospođe, pita, nije sporno da se vakciniše. Nije sporno.
nije sporno. Ali nema vakcine za starije, razumete? Jer je, pazite, prioritet su deca. Prioritet su deca i upravo su deca izuzetno osetljiva kad je ova bolest u pitanju, jer kod njih ima mnogo težu kliničku sliku nego kod... I zato se i vrši, želja nam je, pošto nije vakcinalni imunitet doživotni, da se, mi kažemo, taj broj obolelih, odnosno pik obolelih pomeri udesno, ka starijem uzrastu. Malo pre ste pomenuli, ne samo kad je reč o MMR vakcini, već i druge vakcine. Da. Da pada obuhvat. Obuhvat. Jeste. Zabrinjavajući. I to je zabrinjavajuće. Pazite, mi smo u neke bolesti koje su stavljene maltene na police istorije medicine, plašimo se da nam se ponovo ne povrate, kao što je difterija. Pazite, Rusi su... Sad je moguće to se vrati. Pa moguće je da vam kaže nešto i 90. godina, nakon odvajanja bivših zemalja Sovjetskog saveza, onda je izbilo na videlo ono da je loš obuhvat bio. I počele su ogromne epidemije, velike epidemije u bivšim zemljama Sovjetskog saveza, gde je oko 100.000 obolelih bilo, nekoliko desetina hiljada umrlih je bilo, na primjer, konkretno od difterije. I sada ako odlazite u te zemlje, morate da budete vakcinisani. I mi, matori, moramo da budemo vakcinisani i da imamo taj žuti karton gde se pokazuje i dokazuje da smo vakcinisani. Ono čega smo se plašili, to je takođe, 2002. godine u zemljama evropske regiona je iskorenjena dečja paraliza. Ali onda kreću ovi sukobi, nemiri na severu Afrike, odnosno Bliski istok i sve ostalo, veliki broj migranata. Pazite, zašto smo mi stalno upozoravali? Sirija je važila, pošto su najveći sukobi bili tamo, ratni sukobi, bila zemlja sa izuzetno visokim obuhvatom kad je vakcinacija u pitanju. Međutim, kad je krenuo rat, sve se to poremetilo. I prestalo je sa vakcinacijom i tako dalje. Ko zna šta se donosi i šta se nosi? Pazite, jer negde na 100 onih koji su inficirani, možda će samo jedan pokazati kliničku sliku. Ali 100 njih, odnosno 99 njih, neće imati nikakvu kliničku sliku. U nekoj vakcinisanoj sredini, oni postoji sad opasnost za one koji su nevakcinisani i koji su osetljivi. Naravno, vrši se provera vakcinalnog statusa, jer i ti migranti koji su prolazili, sve to bilo organizovano, neka priča ko šta hoće, ali je zdravstvena služba ipak odradila taj svoj posao. Da bio sam ja dole, gospodine, kao što treba i tako da... Kao što treba, da vam kaže nešto, ništa nije prepušteno slučaju. Provera vakcinalna odnosa, radila se kod onih koji su ostajali, radila se vakcinacija dopunska i mi smo to imali tu obavezu da odradimo, da zaštitimo, da vakcinišemo njih, ali vakcinišući njih mi u stvari štitimo i našu decu. Ali mi ne možemo da ostavimo našu decu na milost i nemilost sudbini, a da ih ne vakcinišemo. Evo, ajmo na par pitanja još da odgovorimo. Da li su česte respiratorne infekcije razlog za odlaganje vakcinacije? Pa da vam kaže nešto, česta respiratorna infekcija, a to akutno stanje ne može da traje mesecima. Zna se koliko otprilike traje akutna bolest i tako dalje. Znači, posle, iznačenje posle... Pa jeste. Drugo, ja sam, međutim, vrlo često se koristi kao alibi tako nešto. Dete ima to i to i zbog toga nećemo da ga vakcinišemo. Rekao sam da... Akutna bolest, febrilno stanje, visoko febrilno stanje, alergija na neku komponentu i treba dete da se vakcinišu. Šta možemo, profesore, da kažemo za ovog dvogodišnjeg dečaka? Ja sam nešto čitao. Blic je objavio da je i njegov brat blizanac zaražen malim boginjama, ali da se ambulantno leči. Da je od samog rođenja imao komplikacije i sa plućima i da je imao labavo zdravstveno stanje, oslabljen imunitet. I da je to jedan od razloga što nije vakcinisan. Šta bismo mogli još da kažemo? Da, ne bi ja sad ništa, jer ne treba, znate, to je velika nesreća. Nesreća, da. To je bol roditelja i rodbine i svega ostalo. Meni je žao što je do svega toga došlo. Ali, pazite, lekarska služba, odnosno taj izabrani pedijatar i tako dalje, mora da iskoristi svaki slobodan trenutak. I to je upravo i želja tih izabranih doktora, odnosno da se javi i onog trenutka da se vrši vakcinacija. Jer upravo ta populacija je na prvom mestu koje treba da se vakciniše. Možete da kažete, profesore, slobodan trenutak, dete je zdravo,
prošla je prehlada, stabilizovalo se stanje, krećemo sa vakcinacijom. Treba ga vakcinisati. Treba ga vakcinisati jer ne samo ovo dete, nego bilo koje dete. I ne treba odlagati, ne treba pomerati. Da vam kaže nešto, kad su antivakcinalisti u pitanju, sa njima nema puno ubeđivanja jer oni imaju taj svoj stav i tako dalje. Međutim, roditelji su poprilično zbunjeni. Znate, u moru informacija koju dobijaju, a uglavnom dobijaju pritiskom na dugme, kad je internet u pitanju i tako dalje, gde se sve te informacije najlakše i najbrže dobijaju. Vidjet ćete kad pritisnete MMR i šta ja znam, neka bolest i tako dalje, nešto, neko stanje, da od 10-15 onih... Sve su negativni. 10 je negativni. Jeste, ali retko gde ćete naići na zvanični stav neke stručne organizacije i tako dalje. Onih koji se to bave. I mi smo u ispitivanju koje smo imali kod roditelja naše dece u ovim predškolskim ustanovama. I oni su sami rekli, 90 i nešto posto njih, da najviše poverenje imaju u zdravstvenu službu. Ali ipak svi oni najbrže do informacija dolaze preko interneta. Zašto se vraćam na ovo? Beli mantili, odnosno lekari, su ti koji moraju da pridobiju i moraju da ubede i da rade mnogo više sa roditeljima dece koje su roditelji koji su neodlučni, ne samo kad su vakcine u pitanju, nego i ostale stvari. Kažu profesore da se nešto menja, barem u domu zdravlja, da je upravo rezultat tog intenzivnog rada i te kampanje, a i situacije koja se javila, za rezultat imao povećan broj vakcinacije i da taj broj vakcinacije raste u Nišu. Znate šta, pa ne treba nama, mi smo to upozoravali, zar treba da nam se desi epidemija? A desilo se to. Nažalost, desilo se. Zar treba deca da nam umiru da bi se... I onda su roditelji sami videli da je vrag odneo šalu. I u stvari oni malte ne vrše pritisak sad na lekare da im se deca vakcinišu. I kolega je ovako u šali meni rekao, kaže, Zoki, kaže, ispunili smo i prebacili plan, 104% imamo. Nemate 104%, nego se javljaju deca koje ste zaboravili pomalo. Reći ću vam, ispitivanje od pre manje od mesec dana su deca, znači, rođena od 2003. do 2016. Znači, oni koji podležu vakcinaciji, nekde oko 7000 njih je na području Nišavskog okruga i oko 900 njih. Ali da vam kaže nešto, 80% dece pripada gradu Nišu, kad je Nišavski okrug u pitanju. I oko 900 dece je sa Topličkog okruga. To je ogroman potencijal osetljive dece, dece koja je nevakcinisana. Jer pazite, kad je virus morbila u pitanju, to je prvi susret sa osetljivim, istog trenutka će doći do bolesti. Kao što rekao ste, dovoljno je bio jedan pacijent da krene ta epidemija u Nišu. Da sve to krene. Profesore, predlažem da barem jednom mesečno se ponovo vidimo. Ja vam se zahvaljujem, zato što uvek nađete vremena da o ovome govorimo. Mi smo u jednoj, verujem duboko, dobroj emisiji, važnoj emisiji od presudnog značaja za zdravlje generacije koje dolaze. I jeste naša obaveza da ovako javno, onako s vremena na vreme, ako ne i svakodnevno govorimo o važnosti vakcinacije i o toj globalnoj, kako vi to kažete, zaštiti. Potpuno se slažem sa vama, jer uloga medija je nemerljiva. Razumete, samo treba izabrati prave sagovornike i afirmativno pričati i govoriti o onim stvarima koje su u cilju unapređenja i očuvanja zdravlja. Ja verujem nauci. I verujemo nauci. Hvala vam, profesore, još jednom.